Iako smo tek u prvoj polovini avgusta dočekali pravo leto, spas od vrućina koje su učestale prethodnih dana, Staropazovčani nalaze na različite načine. Klima uređe i tražimo, bežimo na Dunav u suštini. Da li je to Stari Slankamen ili su to Banovci. To su jedni od načina na koje se raslađujemo. Piće neko pivo, ovo, ono, hranu, nešto što laganije, salatu neku i tako. Isključio klima uređe i ponekad se ode negde na neku vodu, jezero, malo, kupanje. Hladni napici. Oni koji su na moru bili tokom jula ili ih odlazak čeka u drugoj polovini avgusta, spas od vrućina nalaze u vodi na bazenima, ali i u restoranima. Bezalkoholna pića kao što su Coca-Cola, gazirana, uglavnom slabije, kao za pivo neko možda hladno. Rakije to teško, to baš i nije zaokruživajuće. Se tiče hrane? Hrane laganije, salatice. Na primjer Cezar, Grčka, neka salata. I najstariji prate najmlađe, pa se često raslađuju uz sladoled ističu u trgovinskim radnjama. Pojačan je promet sladoleda dosta na osnovu ovih kad je malo hladnije, znači raslađuju se ljudi, tako da uglavnom sva populacija, znači i mlađi i stari uzmeju sladoleda. Ovih dana neretko ćete čuti, zamračite kuću, koristite ventilator, raslađujte se sa vodom, izbegavajte alkohol i kofein, pazite šta jedete. Šta će vam od ovih savjeta pomoći, procenite sami. Jedno je sigurno, najtopliji deo leta je za nama.